tako nešto i diga novo. Dobar dan. Dobar dan. Dragan, Švanje. Čeda. Ovo je Čeda. Ovo je travo. Aha. Ne znam, ja, blato je, ne znam šta hoće, jedno tamo vam je, tamo su jeleni, magarci, konji, ovce, svinje. A vamo su lepo. Pa ne, ja sam mislim malo da popričamo, da mi malo ispričate to i da pokažemo koliko može sad. Ja davno bio, nemam vremena, ne je Čeda. Da. Čeda radi, kao ovoj magarci radi. Radi, radi kako mora. Vole. On vole da radi, znaš. Pa dobro. Znaš ti da ne mogu, četiri, pet ušte. Znaš šta mi je rekao ovaj javni tužilac, on sad konačno neki normalan došli tamo i radi sude u Rumi. Ljudi mi se javi, ne znam, dobro, simpatičan. Kaže, ja kažem si vredan, kaže nisam. Ja radim što moram. Da. Ako a kad moraš, onda nisi vredan. To mi je sudno. Minica treba da je za nokti, mi je urezala. Minica, kada će da režemo nokti? Mi je rajčina magarica bila sa ona dva magarca. Bajom i oni... Znaš da mi pojeli kjerovi magare? Kako moj magare? Pa malo, zlatim dan. E pa dobro. Ostala samo donja vilica ova. Ostala jebi ga i ovdje. Kad ste vi počeli da pravite ovu farmu ovako? Oni su ja to pravi u farmu, ja to što volim pa uzem ja i kerova i mačaka. Dam jedno peši skeri od kerova. Mali. Sad sam rekao rođi da mi pravi Ana unuc. Ovaj čest. Rekao, sad ću donati neki animator, od te napoje. Pobjednik dobija kera, a drugi mač. I tako i muš, imam jedno, imam 11 mali kerova i ne znam, mača 10. Tamo se srne. Američki, to je kvoter. Aha. To su neka obojski konji. Čovjek da gleda veserne, pa tamo se imalo s tim konjima, pa zaljubio. Eto, hoće i onda bude kao. Yeah. A ko je poreklo ovaj Čedo tih, ti mora da se čito? To mora da sa španskim ima, arapskim. To su divlji, pa što su tipi, to mi je divlji konji. Zato su oni izdržljivi. Znači oni indijanci što su vatali. Dobre. Pa kako im to travku daješ? To je posebno neka... Sirak. Sirak. On je sladak. Tog u Srbiji ima. Ode u Sremu, sirak. Kako mi se pada. Najbolje rasti. Ko Čede, sloboda narodu. Smrt fašizmu. Čede, ali radiš nešto s ovim konjima ili... Samo ranim ih. Samo to? Ranim. Jašim, pa nisam sad odavno, moram ponovno da mu objednom da ih ujašim. Nemam vremena. Aha. Postoje neka šansa za turizam, neki selski turizam, dođu ljudi ovdje da... Nema šanse. Nema šanse. Nema ja vremena za to. Nema šanse. Planirao je, ali trenutno nema.
Da, možda će deca, a? E, to ako budu deca, ja sam to teo da pravim apartmane ovde. I da ovaj, nešto, puno je to, malo meni ostalo života da bi se baš sa tim bavio. Da, da, da. A ceo život si voleo poljoprivredu, voleo si... Napustio Beograd da dođe, ode u blate. Stvarno? Kaži čedo. Nisam 15-16 godina spao u Beogradu. Prodaj stan u Beogradu, Beograd kupio. Nisam prodao. A nisi? Nisam. A to je prodao kupio? Teo si ono... Tata rekao. Imam tri stana u Beogradu i dve kuće. Pa dobro sad, ali... Kaže kad je kupovo. Tata kaže, joj Čedo, gde si došao? Nisam ja po kakvi prodao. Ali tata rekao, kaže, Čedo, gde si ti došao? Pa dobro to, ali nisam prodao ništa. Čedo, jel dolazi omladina ovamo? Pa dole, evo sad će dođu deca od moje unuke, moja tu stavi rođendan i sve to da se... I onda se skupe deca, neće idu kući posle. Da, lepo je. A da žive? Ne, mislite, ne, moja deca, pa moja deca ovaj, dolaze često, ali... Nema ne namer da žive ovde. Neće niko. Pa dobro, preuzet će posao. Pa, mora posao, ali imaju na unuke vozne, svi idu nešto, te na engleski, te na muzičko, te na ovde. Ovde toga nema i tako da neće. Kako nema Čedo, pa sve kako moji cigani sviraju. Da. A na ovo ćeš pravu muziku. Čedo. Čedo. Ima tamburice, ima orkestar, ali neće niko, hoće klavir. Hoće klavir, sad svi hoće. Klavineti, tako. Svi hoće. E, ubi me pre ove bube. Lešnik, non stop, ko šta radi, ja samo prska. Evo sad jedno prska i sad sam uzeo pred drugo. Puževi mi, mali puževi, da, idu kalem, po... ali kalem lešniku, propa sve se skoro primilo. Pa idu i veliko drvo, sisaju. Dobro, malo, na 2 cm dužna bude njih po 15-20. Da, da. Ima to da sprske od puževi? Nema. Nema. Idu si njih po voćkama i onda i otvore. Dobro, ja imam malo. Inače, Čeda ima ovde koliko? 50-60 hektara, koliko imaš? 130 hektara. I sve je ogradio. U komadu. Wow, pa to možda bude pravi. Ali je sve, koliko imaš pod lešnikom zasada? Ne, sad imam 70, sad na jesen. 70 hektara. 70 hektara i to je njegova primarna orijentacija. Koliko ljudi treba da radi da bi održavalo ovako imanje? Dvoje, troje. Dvoje, troje, ali treba da radi ceo dan. Treba ceo dan i treba mašina, imam puno mašina za sve, imam mašine. Imam dva kombajna koje skupljaju lešnik. Sve jedne pod sistemom za navodnjavanje, odavde ide voda skroz 2,5 km s cemu vodi. I gde plasiraš te lešnike, gde prodaš? Ovo ne veliko samo dajem ovima što rade te konditorske proizvode neke. Baklave, ne znam šta, ja znam šta sve rade i onda njima. I možda ima neka zarada? Da nema, ne bi radio. Pa dobro, zato što neki neće da rade, neće da idu na selo, neće da se bavi poljoprivredom. Tako da, ne bi radio, pa zarada je bar 5 puta veća nego na kukuruzu i na novim kulturama, minimum. A jednom posadiš 50 godina si miran, ne moraš da... A koliko treba vremena da kad posadiš da pa počne već posle 6. godine da rodi, ali ovaj tamo negde 10. 12. godine pun rod. Ali već 6. godine se isplati, već ta jedna godina pokrije sve troškove proizvodnje do tada ovaj sadnje i sve. A koliko kiše i ovo vreme može da utiče na rod? Pa puno. Puno može da uci, bolje kad ne pada kiš nego kad pada. Za lešnik? Pa, evo sad imam, ima tamo gde mi leži voda, jedno 200 se osušilo. On ne trpi vodu, a kad imaš, kad je suša ti navodnjavaš. Koliko, ti, koliko treba, toliko navodnjavaš, a kad je, onda bolesti, stotinu bolesti, buba, stenica, vaši, sve to kad, su, kad je vlaga ovako velika.
tako da ne valja, bolje suša nego ovako velika kućina voda. Stalo. Meseci i po dana vam pada stalo kiša. Dva meseca. Katastrofa. Pa se ti od uvek bavio poljoprivredom i ovim? Ne, ja sam profesor fizičkog. Profesor fizičkog? Moj pradeda je bio pop, otac prosvetni radnik. Nemam veze, ja sam zemljom. Pa kad si rešio da dođeš na zemlju? Pa šta znam, pre 20 godina. I šta je bio razlog? Pa da, ja proizvodim taj travnati busen za igrališta, za dvorišta, pa sam onda sam zakupio zemlju da to proizvodim, pa onda kupio još malo, pa moraš onda nešto drugo da radiš, ne možeš samo travu. I onda to je tako da... A čekam, to ta čuvena engleska trava ili taj travnati busen pa ili to nešto drugo? Engleska, ne postoji engleska da, trava. Da, ne, to što kažu kao... Kaže, pa to je ta, da. To je ta što kažu, da. Pa, da engleska u stvari naša. Ne, ali ima, postoji vrsta, to je engleski ljulj. Mm-hmm. Na francuski ljulj, italijanski, engleski ljulj, ali engleska trava oni kažu zato što je lepa, oni redovno kose, dobre vrste trave stave, tako isto je provozio i ovde proizvedeš. Mm-hmm. Zavisi šta staviš, koju vrstu trave i kako je održavaš, ona tako bude. Hej! Samo ja si gremao. Pa jesi možda radio to za neke velike stadione? Pa puno, ja godišnje preko 200.000 kvadrata plasiram trave. I ide i u Crnu Goru, i u Bosnu, i Makedoniju, i Kosovo. Išlo i za Hrvatsku, svuda. I onda pored trave si rešio i kestene malo da radiš. Nije keste, lešnike. Lešnike, lešnike. Da. Da, to sam onako iz hobija, sad će to da bude izgleda primarna proizvodnja. Pa svaki kolač traži ili lešnik ili oras. Da, pa moraš da se, da. Mora da, to ne može da se radi amaterski, onako iz hobija što sam ja mislio. Moraš se posvetiti što. Ja imam liniju za preradu, za sušenje, skupljanje, sušenje, krckanje, kalibrisanje, sve to kompletnu liniju. I to se ne isplati za hektar dva. Da. Moraš da imaš od 10, 15 hektara, 20, pa više. Da bi se isplatio, onda možeš, a mnogo manje vremena ti treba da pokupiš 10 hektara sa mašinom nego 10 ari ručno. Da. Znači, poljoprivreda ako se sprovede zajedno sa mehanizacijom možda dovede... Ma kako ne? Dosta provede, ma kako para. Ne, svašta. Samo kad se pametno radi, treba prvo da se navodnjava, da se da džubri, da se zna šta se seje. Da se dobro obradi to, tako ne. Da li imaš kontakt sa nekim agronomijom, sa nekim ljudima koji su stručnjaci za tu vrstu? Pa kad treba ja pročitam, a za lešnik imam jednog stručnjaka koji, mislim, on je profesor. Doktorirao je baš na tim pesticidima i ovim svim i onda sa njim. A za ovo sve postoji na internetu. Sve ima. Pa sve. Sve ima na YouTube-u. Malo logike i malo što ne, onda to ideš pa okreneš stranicu neku i pogledaš. A kad si počeo životinje ove divlje da skupljaš, ove jelene i... Imao sam i divlje svinje, pa isto, imao sam pred 20 godina divlje svinje, pa sam posle srne, pa jelene, pa... Volim da imam to. To je lepše nego s ljudima raditi. Znaš se lako da govoriš. Da, znaš šta hoće i šta ti misle i koliko ti pruže. Super. Pa jel imaš neki plan? Šta nameravaš? Plan imam, da živim što duže. Dobro. I da radim. Znači ti veći plan. Radit ćeš ti na čičko, tog nema, to je autohtona sorta, gledaj, lepo ga vidjeti. Imam, zaradim ja koliko meni treba, da je pare nisu, sad je još samo vreme da se kupi. I koliko vremena ti provodiš radeći ovdje na ovoj farmi? Pa ja bih više volio da više radim, ali nemam vremena pošto moram ja da organizujem i da gledam kako drugi rade, a ja sam ovdje 24 sata. Da.
tu sam napravio kuću, došao sam samo da sredim nešto, da spavam, da prenoćim i evo nisam mrdno odavde od 2006. godine. Tako krenulo. Jel, teško naći radnike da rade? Jako. Neće niko da radi? Neće. Što, mala im plata ili dosadno? Neće, neće da radi. Posao, tako. Imam, ja imam stale radnike koji su kod mene već po 20 godina, nove je teško naći, sve dajem i stan i da prijavljen bude i platu dobru, ne vredi. Ne vredi. Imam 3-4 stana ovdje, svima sam obezbedio radnicima i sad imam slobodno da zaposlim, nema. I onda ja tako moje radnice malo više i nagradim da više rade. I oni su zadovoljni? Pa, hvala Bogu. Mora da budu zadovoljni, oni da budem i ja zadovoljni. Yes. I smanjiš posao, nemaš radnika, smanjiš posao, mnogo više bi mogao da uradim da ima radnika. Nema radnika, onda ono koliko ima, toliko radiš i... Da. Takav je život. Pa kakva je budućnost ove naše omladine koja bi da ode sve u grad ili da ode u inostranstvo i da tamo rade nikakve poslove? Sad su počeli malo. Počeli su malo ovi bar u selu. Ali u manjim mjestima, ovi po gradu, u kafići, ovi telefoni, to je i ova naša televizija uništila to sve. Sve što valja. Sve misle da je lepo živjeti ako si po kafićima i istetoviran. I ne shvataju da se mnogo više zaradi na selu da bilo koliko da imaš. I svoj si gazda i radiš kad hoćeš. Nego da ideš da moliš nekoga da te šikanira i da ne znam kad ćete raditi, da ćete otpustiti, da neće. Ali ovi sa na strani još to vide da je sad to bolje. I pođu u grad pa kad vide kako je, koliko je to teže nego biti, onda se vraćaju. I to je budućnost. Da, hrana. Hrana. Kod nas nekada bili su i fabrikanti, i ne znam, trgovci, ali samo seljaci su dobijali titule barona ili nečega. Oni su uvažavani. Jer taj koji ima zemlju, on je vlada, ovaj fabriku napravi, radi dobro, kroz 5 godina propadne, on je siroma. Seljak je uvek, onaj koji ima zemlju, on je uvek večiti. Da. A koliko je to zemlje minimalno potrebno da bi se stvarno ozbiljna bilo kakva proizvodnja? Od 50 hektara pa naviše. 50 hektara pa naviše, to može. A da. Može lepo da živi. Vidimo ovdje ima nekih velikih plastenika, da li su to neki veliki ulagači? Jeste. Ili su to lokalni ljudi? Ne, to je došao jedan, on već ima 2 hektara, tu je sad dobio, 20 miliona evra je dobio od IPAR da to podigne. I on dobro radi, 90% proizvodnje on izvozi. Mhm. I šta on radi? Papriku samo. Kako papriku? Samo papriku. Samo papriku. Od dede, oca. I mora da ima kvalitet i sve. Sa kvalitet ima savršen i sve izveze, ono što je lošije kvaliteta to proda nama. Pa dobro, i to je ukusno, i to nije, pazi, ona je možda pegava ili kvrgava ili kriva, ali... Pa to je, nije isti kvalitet, nego je malo manja, pa kriva, što vi kažete, pa nije na izgled, ovi na zapadu vole da, a i mi, da vide je to lepo. Da. A ne gleda ovaj ukus i kvalitet, nego da li je lepo ili nije. Da. Šta misliš o ovoj GMO hrani? Pa to će nas upropasti sve. Da. Zato ja koliko sam čuo da je valjda svaki peti i potentar kod nas, muškarac. Da. Da. I sterilan svaki valjda osmi. Sterilan, ne može da je... Kod nas, evo, idu jure još. Govorimo istinu. Ma kafi, pa to je strašno. Svi su narasli po 2 metra, a ne mogu da pretrče 50 metra. Da, da. A kad ih vidiš sve to od te hrane, da. Od tih prerađevina tih i GMO i šta sve stavljaju, u to aditive i da. Sve. Koliko ta hrana ulazi? Znate kako ja kažem, štetna je, ja samo jedem mangulicu. To je slanina 10 cm debela i nema ni malo mesa. I skoro, pa ja mislim da od 100 dana 85 jedem doručak pečena jaja
i slaninu i sir sa homolja. Dobro, ali ti se i trošiš preko dana, ti si fizički aktivan, tako da tebi treba jaka hrana. Ma ne, malo sam ja aktivan koliko bi trebao, nemam vremena, vam kažem. Nema vremena, inače to je ovo, ne troši jes puno, ali jedi kvalitetno i to. Sad su tek vidjeli da je slanina i mast da su zdraviji od ulja. Da, da. A koliko naši poljoprivrednici, ovi koji žele malo veći profit, prihvataju to GMO hranu da rade, da proizvode? Pa teško se kod nas prodaje sa to. Mislim, nema još u prodaji, ona ima tajnu, ono što se ne zna. Jer neće, ako proizvodiš soju, GMO neće ti otkupe. Uh-huh. On jedino ako pravi, ako negdje zasadi za sebe. Ali još toga kod nas nema toliko. Ima možda u nekim preparatima za povrću gdje se daje i to, ali u ovome, u većim ovim površinama žitarice i ovo još to nije kod nas. Još nije došlo. Vjerojatno će doći jer svi za zaradom idu. Da. Koliko ovi strani trgovački lanci otkupljuju robu lokalnih poljoprivrednika? Pa ne znam. Da vam kažem, meni je to sporedno. Ta proizvodnja, ja imam, radi možda koliko jedno, 80 hektara te ozime kulture i to mi je onako usput. Tako da me ne zanima, dođe, proizvedem, prodam i gotovo. Nije mi to primarno nešto da bi gledao, meni je lešnik i trava. I sadnica, ja uređujem i uvozim sadnice iz inostranstva, i znači kompletno eksterijer uređenje. Tako da, to je meni osnovno, a ovo volim. Volim kad se žito zatalasa. Lepo. A kaži mi, kako provodiš slobodne dane, ako ih imaš? Kako provodim slobodne dane? Nemam, evo, kupio sam brodić, ja još nisam uspio da, druga godina sam uspio da isplovim. Nema vremena, sad ću, a te vreme je. Imam kampera, idem na pecanje, pecam preko zime, idem u Latinsku Ameriku na tamo da prezimim, da uštedim na drvima. Koja je to omiljena zemlja? Pa Peru sam, najviše sam u Peru. Peru sam obišao 2000 km samo obale i u Amazonu sam bio i tamo po Machu Picchu i po planinama. Tajland, Kuba, Dominikana. Sve to od poljoprivrede? Da. Znači, nisi sedeo u kafićima da pričaš priče, da planiraš nešto nego si radio. Idem pecam, volim da pecam i ja volim da, ne volim hotele, ja sve sam, imam sada kampera, ranije sam šator ili u kolima, kotlić i ono to što upecam, ono spremam, kuvam, ne idem u restorane. Volim prirodu. Ne, čak ne nosim ni viljušku, nego napravim od drveta. Raklje i napravim to. Eto, tako volim da živim. Vidite kako sam ja. Da. Opa, ja sam ti bio neki pobednik neko, one, onog serijala Survivor, onaj. Nisam, ali sam ja bio dobar sportista. Ja sam i u vojsci imao puno. Da, ovdje pažno. Puno sam nagrada dobio i ovako. I učitelj sam i plivanja i skijanja. I bavio sam se sportom. Nisam profesionalno, ali sam amaterski dosta to. I sad uživaš ovdje? Da. Pa ne, ovo je stvarno lepo. Mislim, ono malo je kiša sada ono napravila čudo. Ja sam jučer bio u Topoli, to je takvu poplavu tamo napravila nekim. Svuda, da. To je strašno, to je strašno. Evo, ovo ti je stvarno super. Ajde popiti jednu rakijicu. Ajde. Ajde, ne da imaš šta da ovdje.